Koliko agencijski posao može da bude lep, a istovremeno i ne baš divan, koliko je važan rad na sebi i usavršavanje, možete pročitati u knjizi Pervertising – Agencijski anali autorke Bojane Kovač. Na početku razgovora autorka nam je otkrila kako joj se rodila ideja da napiše ovu knjigu. Inicijalno je nastalo konkretno, da kažem, kao prepiska u to vreme sa jednom mojom koleginicom koja je napustila marketinšku agenciju i onda smo uključile tona nekih ljudi u tu neku prepisku i svako je dao neko svoje viđenje svog rada i u marketinškoj agenciji. Uopšte u medijima ljudi koji su posle prelazili u medije i tako dalje, znaš i sama kako je to. Oni su davali neke svoje duhovite opaske na temu poslova, na temu pozicija, na temu rada samog i to je nekako meni bilo fenomenalno zabavno. Naravno da to ne bi ostalo na nivou neke interne neke komunikacije naših, nekih dobacivanja i pošalica. Trebalo je da se zaokruži neku, da kažem, konkretnu priču i onda naravno tu su se zavrtili likovi sami od sebe i nekako je nastala priča iz strasti, iz potrebe da se nekako tim svim fenomenalnim ljudima koje sam upoznala na taj način i odužim, da se čuje njihov glas, njihova priča. Bojana, koliko si promenio život u agencijama od dana kada si ti ušla davno do danas? Ljudi su ljudi uvek i negde u taj psihološki moment i dalje isti, dalje postoji to neko, da kažem, prividno klanje oko pozicije koja ne postoji, jer ja uvek smatram da smo mi tim, a klijent je neko na drugoj strani. I uvek smatram da što bolje uradiš klijenta, ti si za tebe bolji, za tvoj tim je bolje, a ne za pojedinca unutar, nekako to tako gledam, jer onda će svima da nam bude dobro. Mislim, ne može samo jednom da bude dobro, a svi ostali su kao tužni i žele tu poziciju. I to, kažem, lažno frljanje s pozicijama, baš ima jedan deo u knjizi koji objašnjava na kom nivou ide to, ali onako kroz duhovit način sa izmišljenim pozicijama. Knjiga Pervertising agencijski anali je Bojanin prvenac. Ona naglašava da ova knjiga nije zbir priča, već da ima uvezanu radnju kroz koju se provlače strast, ljubav i prevara. Autorku smo pitali i da da savjet svima onima koji žele da se upuste u pisanje. Treba da postoji strast ka tome, znači da je to nešto što stvarno želiš, da ti je to preokupacija, da stalno misliš o tome, da stalno razmišljaš kako bi mogao da se vratiš na to, da ja mislim da imam 1000 onih draftova za 5 godina i ne imala. Tako da mislim da bukvalno samo strast i taj neki fokus da to kao izađe, jer ja kad sam bukvalno, bila sam stalno znaš, uvek nešto mi podaštavaš sebe, pa ne, nije to dovoljno dobro i onda ja, ovo je fenomenalno, ko je ovo pisao? Šalim se. Tako da nekako dođeš do te tačke da kažeš ovo mora da izađe, ja moram da istrajem u ovome zato što to izlazi iz srca. Što ne znači za, znaš kako kažu, da je pisanje kao, mislim ne samo pisanje, nego bilo kakva ideja koja treba da naiđe na egzekuciju kao zaljubljivanje. Uradiš jednom i desi ti se to i izađe fantastična ideja iz tebe i to je to, imam to. I onda kao, da li ću ja ikada više imati ideju, da li ću ikada išta napisati, da li ću se ikad zaljubiti ponovo. Svako misli da nikad više, da to je jedna jedina ljubav i da nikad više neću imati inspiraciju. Tako da i ja, ovo je u ovom momentu bila strasna želja da izađe, da ljudi nekako pročitaju, da se pronađu, da se poistovete. Recimo, koliko ima negde ovde tvojih ličnih momenata u ovoj knjizi? Da, odlično pitanje. Mislim, dosta ljudi me to pitalo. Naravno, ima dosta i to je sve onako na preskoke, ali ima dosta i dosta mojih ličnih detalja, da kažem, dosta nekih ličnih, možda i frustracija, to je, mislim, neminovno kad doćeš da opišeš tuđu patiju, ali ima popriličan broj i tuđih i onda mi je to nekako puno srce, žela sam da se čuje glas svih nas, ne samo, sve je to tako nekako zbrčkano i kao neka jedna čorba u kojoj smo svi, u kojoj se svi kuvamo i svi smo prošli kroz to isto. Čitajući ovu knjigu spoznaćete sav sjaj i lepotu rada u advertising agencijama, ali i sve ono što se nalazi u njihovoj pozadini. Sve ono što inače nemate priliku da vidite.